Vikend na K1 do 14 časova, evo, raspevani smo danas, tako nam se nekako i hoće i može. I kada sam čula da naš vrhunski kultni pevač i svima dobro poznati po kultnoj grupi Smak, i ne samo po tome, dolazi iz Banja Luke, ide za Niš, svoj rodni grad, morala sam da kažem, molim te, zadrži se 20 minuta u Beogradu i dođi kod mene i kaže hoću, ako mi doneseš akustičnu gitaru, nabavit ćemo gitaru i sve. Zato što je retka prilika da razgovaramo sa Dejanom Najdanovićem, Najdom, Smakom, Smakovanje, Najda, Deliversi, da. I verovatno sam neki nadimak zaboravila. Pa mislim, ko zna šta sve ima tu, šta će tek sve biti, vidjet ćemo. Ej, dobro mi došao. Imali smo super intervju pre Beogradskog proleća u MTS dvorani. Bilo je lepo i ljudi su me pitali pa zašto on ne dođe nikad, pa kažem nije čovjek u Beogradu, sad si bio u Banja Luci. Ma da, u Banja Luci su bila dva povoda, jedan moj nastup u jednom klubu, motoklubu Stršljen, a drugo večer je bila promocija jednog spota i saradnje sa Draganom Moconjom, jednim divnim stvarno umetnikom, gitaristom i tako dalje. I danas se taj spot pojavio na YouTube mreži. Pesma se zove Grad. Aj sad da ne znam baš ni te linkove ni šta, ali danas sam u Mutapovoj 12. Tamo se nalazi Urmus. To je Udruženje rock muzičara Srbije i bit će svirka večeras. A ti si ono došla kao šlag na torticu i hvala ti što si me pozvala. Pa hvala tebe što si došao, ti baš i ne dolaziš često u medije, odnosno na televizije. Prosto nisi neko ko se nameće sam. Ima mlađih, lepših. Ne. Dobro, nema veze, ali u svakom slučaju lepo je pričati i pričat ćemo, ako nemaš ništa protiv, sa još jednom devojkom, našom poznatom pevačicom koja također ima odlične svirke, odlične koncerte. I mi ćemo danas pričati, ja sam ti pomenula, te koncerte i vaše nastupe, jer često kažu da danas svi mogu da pevaju. I zanima me tvoj odgovor na tvoje. Ali ajde prvo da uvedemo i nju. Bolje da ne pričam ništa. Bolje da pričaš i da kažeš. Ona je imala jedan od svojih boljih koncerata prošlog meseca u Beogradu, u Kolačevoj zadužbini, gde je promovisala i svoje nove pesme s albuma Blizu. Onda, kada smo mislili da je to najbolji koncert, ona je održala još jedan bolji u Novom Sadu i zbog velikog interesovanja otvorila još jedan datum za Novi Sad. Zašto vlada tolika pomama za njenim koncertima, pitaću upravo nju. Tijana Bogićević nam se pridruže. Tijana, izvoli, dođi. Ja sada definitivno imam jedan od najboljih ženskih vokala i jedan od najboljih muških vokala. Da li se slažeš? Dobro mi došlo. Najdu, možda znaš? Pa mislim da se nismo upoznali. Da li treba ja tu da sedim, tako su mi nešto objasnili, kao sedi tu pored čoveka? Izvoli kako hoćeš. Dobro. Ali izuzetna mi je čast. Stvarno? Niste se znali ranije? Pa mislim da li smo se nešto usput negde... Ti si mlada i uspešna, mislim da ulačiš te generacije, ali je to negde kvalitetna muzika. Odlična si. Hvala ti puno. Hvala, hvala. A Najda je upravo došao, između ostalog, i sa svirka. Rockeri kažu svirka, je li tako? Mađe, ja kažem koncert, koncert. Znači sve je to tako, gig. Ja mogu da kažem sad, narodnjaci sad to zovu koncerti, a mi rockeri smo počeli zovemo tezge. Je li tako? E, pa dobro, dobro li ona... Šalim se, naravno, nije to vreme. Mi smo i dalje u to nekoj priči da... Smo, ajde, na jedan poseban način ulazimo u zapravo realizaciju tog posta. To sad može da se zove bilo kako, bitno je da se to desi. Naravno. Ja uvek kažem da je to koncert i ono gde pevaš svoju autorsku muziku ili nešto što je gig mi je, ja kažem gig, ako pevaš i obrade neke i nešto, ne znam, ja tako gledam. Ili možda koncert bi trebalo bude nešto veće, a svirka je kad je nešto manje u nekom klubu, ali opet koncertnog tipa su to svirke. Ali ja mislim da za vas dvoje konkretno, ispravite me ako grešim, nema razlike u koncertima, gigovima, nastupima, ali tako? Spremate se isto? Pa dobro. Ne, u stvari mi se ne spremamo, mi smo spremni. Mi smo spremni. To je zapravo što budeš uvijek spreman. Odlično. Ja sam malo čas, Tijana, pre nego što sam te najavila, možda nisi čula, bila si u backstage-u emisije, pričala sa Najdom i Najda je rekao bolje da ne pričam na temu, ali mi je super što imate i nastupe, svirke, gigove, tezge, koncerte i što ste jako popularni u pop rock muzici, svejedno, ali danas prosto vlada mišljenje da svako može da peva. Koliko tebe to kao vrsnog pevača vređa kad se tako misli,
i najdu ili nema istine u tome? To nema veze sa mnom. Jel da? Pa nekako, ja mislim samo da je prirodno, ja mislim da bilo koji talenat da ljudi mogu da izaberu, da imaju, izabrali bi pevanje. Da im stave sada 20 talenata, izabrali bi pevanje, jer je to negde prirodno svakom čoveku. Ljudi pevaju dok nešto kuvaju, pevaju dok slušaju muziku, pa pevaju usput. Pa kad dođu na svirku, isto pevaju sve vreme. Pevaju dok se tuširaju. Tako da, pevanje je negde možda najinteraktivnije od umetnosti. Pa najzastupljenije, da. Pa najzastupljenije, to je nešto onako prirodno i onda možda ljudi tako svojataju i misle to nije teško. Jer meni je lako, na primjer, najdje je lako jer smo mi tako s tim rođeni. Pa ako ceo život pevaš, ne fascinira te nešto sad tu. Dobro. Jel tako? Mene ne fascinira nešto sad ja pevam, pa kao, mene bi fascinilo možda neko da nešto super skuva. Pa kao, ja to ne bi nikad mogla. Pa eto, eto, najdje će doživjeti na kuvu i da vam kuvu. Ili da neko nešto naslika, meni je to onako fascinantno. Pevanje mi je lepo, naravno volim da čujem kad neko zna, ali mi je fascinantno. Što se tiče ovih što ne znaju, a pevaju, oni i odustanu u nekom trenutku. Se slažeš, Najdo? Baš si lepo si to sve uobličila i poenta je na kraju, znači može svako da peva. Pa može. Baš zato što je to sad, čak ima dokaza da i ljudi bez sluha mogu da nauče da pevaju. To je stvarno istina. Možda sad ovdje na nekim osnovama kod nas pogrešno, recimo, bez sluha, kao da ne završiš zaštitu na radu, a hoćeš da budeš radnik u kulturi, to malo menja kontekst. Ali je činjenica da ovdje kod nas su neke, kako se to kažu, kontradiktornosti, jer ovdje ćelav nama prodaje preparate za za kosu. Pa meni je jedino žao što nekako je pevanje kod pevača stavljeno na poslednje mesto, možda zbog toga što su preglasni ovi što ne znaju, a vole. I onda je na poslednje mesto stavljeno pevanje, nego kao prvo moraš da budeš, ne znam, lep, zgodan, pa harizmatičan. Pa moraš da budeš ovo, pa moraš onako na kraju, pa ajde, iako pevaš, to ti je samo dodati bonus, što je negde paradoks. Trebalo bi da bude na prvom mjestu, stvarno jeste. Trebalo bi da bude barem na prvom mjestu da neko nešto. Danas je produkcija takva da ona sve to spreči, sve ono što si rekla i onda je bitno da zapravo na kraju je pevanje, a sve ostalo jeste stvarno. Dobro, ali danas i da, ali produkcija je dobra danas. Ne, naravno, nego može u studiju neko da ne zna i da ne zna ništa, a u studiju producenti naprave kao da je neko otpevao super, dok ranije to nije moglo. Jel tako? I onda ja slušam. Neznalica, ali ljudima koji se ne bave, a konzumiraju to. Do duše, sa vama, kažem, to nije slučaj, ali je vredno da čujemo i vaše mišljenje. Toga je vredno, posebno zato sam htjela da pričam na temu koncerta i na temu ovoga što je Najda rekao, mi se u stvari i ne spremamo. Znači, mi smo spremni, rođeni spremni. Ima istina u tome. Međutim, da li to znači da vi nemate dobre i loše dane, pa ne znam, za koncerte ili vas niko ni ne pita? Možete i kad ste loše raspoloženi da otpevate, da uradite sjajan koncert i... To su normalne stvari, kao u nekom svakom poslu, ako mislim ovo poslu, ovo je možda jedan od lepih zanimanja, zato što ja taj posao volim, stvarno, i onda si nekako privilegovan da to radiš, i voliš, i to je sve. Sad nije bitno kako, šta, gde, mislim, najvažnije je da to radiš kako treba. Dobro, da. Te sad, mislim, mnogo toga se desi, nemam pojma. Je ti se desilo da nekad? Ustao si na levu nogu ili si se prehladio ili ne znam. Je ti se desilo nekad? Pa gde nije, mislim, ako se nekom dešavalo, dešavalo se meni. Možeš tebi gore, jer ti moraš sada tu sa nama da pričaš, da budeš nasmejaš tebi, ako nije dobar dan. Tebi je onako gore. Ja kad pevam tužne pesme, meni još dobro dođe da nisam raspoložena. Čekaj, onda pevam neke tužne pesme. Kad se pevi tužne pesme, da se smeš. Da, to jeste. I da podigneš publiku, još oni da su dobro raspoloženi i tako dalje. Pa dobro, jeste, stvarno. Ružna strana svega, ali dobro. A jel falširate? Nikad vas nisam čula da... Falširam? Ja stalno falširam. Ma daj! Stalno falširam, da. Pa i prošli put si mi rekla ne falširaš, jer kao sad ću, sad uletam, evo sad kad budemo svirali što imam da falširam. Pa mislim, to je normalno, ali sve je to u zavisnosti od toga kako se čuješ, da li si bolestan, da li je nešto... Tako da nekad ne falširaš uopšte, a nekad se desi da falširaš malo više nego inače, to je organ. Nemamo instrument, pa kao naštimamo. Živa priča, nisi naštelovan, nego prosto desi se, naravno, možda... Ja si sinoć falširao? Ja sam se drao sinoć ko magarac, tako da...
Znači, ali bilo je stvarno lepo, taj klub je ono jedno od kultnih trenutno mesta u Banja Luci. Da. Ne znam da li smijem da kažem ime tog kluba. Kako da ne? House Tuborg Pub i svirao sam sa divnim momcima, oni su fjužna pruga, pošto sam ja s juga, a oni su fjužna pruga. I baš onako, uvek imamo tu neku okej saradnju. I pesme su ono prilagođene meni zapravo, ne više retro neka tema, ali ljudi zapravo vole ono što je dobro. Znači, stvarno su to dve stvari, dobro i loše. I ako im sviraš nešto dobro, oni stvarno tako i reaguju dobro. Nema onih incidentnih priča, ali šta ja znam da smo mi nešto ono... Prosto, ja sam uživao, čak sam jedan Bisić imao, ali morao sam da žurim... Bisić! Pa da, Bisić. Jednu pesmu kao, moram da žurim. Dobro. Tako je nekako sve ispalo. Izgleda se vidlo da ja sam ono... Nikada se ne primeti, verujem. Vozio sam do ovde i između ostalog, eto, odmah kod tebe i prija mi. Divno. Tijena se sprema za drugi novosadski koncert koji će biti 23. Mešam to. Znači, to je sledeća nedelja, ljudi moji. A prvi je bio fenomenalan, ali tek ćemo pričati o tome i vidjet ćemo. Sad smo se dotakli Najde. Mnogo ti hvala, a preporučujem ti 23. da se nađeš u Novom Sadu, da se nacrtaš kako znaš i umaš. Kako volim taj grad. 23. oktobra. Jeste. Sledeća nedelja. Možemo i zajedno da idemo. Možemo se dogovorimo. Ja ti stvarno želim uspeh i još veći nego što postižeš. Hvala. I pošto si ne samo dobra pevačica, nego si ovako vidim kompletna i imaš neke stavove koji su ispravni takvi kao ti bi trebalo zapravo da budu primer nekim dolazećim ovim ljudima. Bitno je samo biti uporan i ne odustati, jer znamo da to, ja uvek govorim, ovo nije mainstream muzika, ali mora da postoji. Iako ljudima je čudno kao pop, pa kao to je mainstream, a nije više. I treba stvarno biti uporan i istrajan, tako da mi mnogo znači kada dobijem ovakve lepe reči. Ja da sam klinac, pre bi tebe gledao nego neke tamo revijalne emisije. Volim, a ja najdom. Ti si baš i za gledanje i za slušanje. Hvala. I to je stvarno tako. Da si živa i zdrava, to nema šta. Hvala. Najda, mnogo ti hvala na ovome, stvarno. Baš si nas fascinirao. Ostazi mi duže na onu drugu pesmu. Jesam, sledeći put ću da budem malo više u formi. Ja ne volim kad dođem kod tebe, ti sve je lepo, ti si lepa, sve je emisija, super. I sad da sam ja došao na, nešto sam iz, što ona kaže, isfalširao. Poštujem, poštujem. I onda sam išao na sigurno, da. Ja se uopšte toga i ne bojim, jer kao, moš misliti. Ali prvo idemo na koncert. To niko ne čuje. Prvo idemo na koncert i ja ne bogiću, ma nemam vremena, čekaj, žena se smeje. 23. u Novom Sadu, hoće li se ponoviti ovaj prvi koncert? Hoće, bit će stvarno prelepo, prosto takva neka energija se stvorila između mene i publike, ne znam, nešto se čudno dešava ove godine, ljudi su toliko željni, verovatno nekog dobrog zvuka, željni su dobrih pesama, interakcije je fenomenalna, tako da mislim da u stvari tek treba da se dođe na moj koncert pa da shvatite celokupnu sliku. Nije dovoljna samo dimenzija spotova, radija, YouTube-a, treba da se uživo to doživi. Pa zato sam vas izvala da to kažete. Pa jeste, to je potpuno neka, dobiješ skroz neki drugi. Doći ćemo i onda ćeš najaviti i sljedeće gradove i koncerte, jer je u stvari ovo tek početak promovisanja i novih pesama Tijene Bogićević. Hvala i Najdi!